Ужасно. Много не скажи. Може да се подмети. Все опет изгубил слушу. Ю? Опет го отпустил. Опустил. А Синина плата не може да стигне. Jedno vezujemo kraj s krajem. O, pa si mi na plaću. Aj, nije. Dok platiš kiriju, kupiš drva. Teško se danas od plate živi, deta. Ali ovaj boj ne ume. Ne gleda svoju kuću, nego se zanu u politiku. Ovoj drugi se bačuju s politikom, a gledaju nekako iz sebe. Te komisije, te sedice, pa se spomognu nekako. Ali ovaj moj ne ume, pa to. Sve, ono ne ide na Škodiće u gradu partije, ono ne ide kolika će opozicija i sve to. Pa devojku nismo platili 3 meseca, a Kiriju nismo platili za prošli mesec. Pa gde su one sitne podružice, mleko, bakali. Teško je bome danas. I još ne dobi kafu. Što je bezobrazno. Anka! Anka, šta je s tom kafom? Evo! I to? Moram 3 puta, molim se jednu kafu. Pa nisam sedela. Da razbijem glavu. Više, da li će, dužna sam joj, pa moram da trebam. Da, ko ti je danas mlađe? Dužna sam joj 3 meseca, pa moram da trebam. To sam te zvala, djetka, da te umolim. Ako možeš, da nam daš jedno 200 dinara na zajem. Ju? Odkud meni? Da je ovo što imaš na knjižu. Pa to? Pa to, ne mi li da računaš. Da bi ja to dala. Ja to sam skupila da mi se nađe, ne daj Bože. Bože, tetka, sada ti kod da mi nećemo da ti vratimo. Platit ćemo ti pošteno i interes. I za 3 meseca imaš tvoje pare. Ali ne bila ja živ kako ga ne nateram da se uvuče u kakvu komisiju. Šta tu parkija? Đoka Komadragi naziva kuću s parkijom, ovaj moj raspun kuću. Jesi sigurna? Šta? Pa to da će duđi u komisiju. Ako ne može nikako duđi, ti sumnje da ćemo da ti vratimo. Mi ćemo da uzajmimo, pa ćemo tebi da vratimo. Tebi, tvoje negine. Nije, nego mislim, ako ne uđu u komisiju... Kažem ti, mi ćemo da uzajmimo, pa ćemo tebi da vratimo. Negine ti tvoje. A to je samo za 3 meseca. I da, Miša. Doktor, mislim, opet si se tu. Miša. Jesu. Pogledaj ga, kao da je svešala pa. Eto i rupa iz krvaka. Jo, ne sreće, jedna žena je mogu da se ispere, još kaže nije se tu. Pa nisam, pravili smo demonstracije. Kakve demonstracije, bok s tobom. Protiv vlade. Ušli ti raz, imaš vlada u plavu gdje. Nijem nima koje. Divno da se mešaš u demonstracije. Nije samo ja, u ceo svijet. Još te tuku na terazijama. Vlada je morala da ostane. Ubijen jedan radnik, trojica ranjena. Ljudi, ja kako će glavu da izgubi. Ajde u kujme da to mijem. Šta će mi da sumnje? Uci se tamo peri do ruku, izgledaš ko šinterski šegar. Ajde, iziđi ti na kraj, svaki dan dođe ovako po cijelu. Ajde, ja ti idem za poslusak. A vidi mi te do meta. Pa kako si je rešila za ono? Ko je ono? A za zajem. A to? Ne bi volela da diram u te pare, ali ako je nužda. Jo, hvala ti, slatka tetka, nikad neće god da ti zaboravim. Da donesem vratiti. Molim. I svrati koji put, tetka Savka, dođi, onako si sam. Svrati koji put i na ruču. Hajde, hvala tetka. Gde spoš? Pa za ti malo. Latinski dvoj, matematika dvoj, demonstracija, što će ponavljaš, razred to ništa. I otac će ponavljaš. Pa ne gledaj ti novac, a juš. Ne me da gledaj. More, budi se, talo. Kad te rodim tako, gospod. Eto nas. Došli smo kao što smo i otišli. Pa dva dana smo išli. Ja više neću da slušam te vaše savete. Idite kod ove ministarke, idite kod one ministarke. Pa zete, ne treba meni služba, tebi treba. Mamo, ali kako možete da našaljete gospođi Petrović i kaže žena neće danas primiti? Nije bila kod kuće. Pa bilo je, šta nije bilo? Devojka se unutra 10 minuta pomuđavala, pa tek onda izlazi i kaže kako gospođa nije. E pa zete, ne ide to kao što ti misliš, treba i 5-6 puta ići na isti prag. Slušam vas Vladana i ne skidam šešir. Majka, li donosila Šnajdreta Hajdu? Nije još. Poslaću rat. Da je opet zove. Vlada, ovako više ne ide. Pa da bome da ne ide. Ne bi ti ni ta služba baš pomogla da isplatiš dugo.
Što vi meni jednako te drugove natičete na noc? Pa nisam ih ja pravio ljubomor ili besan, nego kad čovjek uzme ženu bez miraža. Mi smo te vi terali da je uzmeš, ti si joj govori da je voliš. No, vi ste uvijek govorili kako ima 12.000 dinara miraž. Pa ima. A ma gde su? Ponovo bi nek vidi. Sinte, ja sam dva put kuću. Gospodin nije kod kuće. Nije ni u kancelariji. A vi ste... Pera pisar, kod gospodina Popića. Sam htio da mu javim da je kabinet dao ostavku. Htio sam znati ja to prvi da mu javim. Možda gospodin već i zna kad nije dolazio u kancelariju. Ona se nikako nije dolazio. Dolazio od jutra, ali čim je čuo da je vlada dala ostavku, on je otišao. On da on zna? Ma zna, izvesno. Svi kažu da su naši pozvani da sastave novu vladu. Naši? Da, naši. Sam ja to htio da mu javim. Pa on gospodine što ste nas izvestili. Ja sad idem na terasu. Još to opazim, ja ću vam javiti. Samo vas molim. Recite, gospodinu Popovića sam ja prvi koji je donao vest. Reći ćemo, reći ćemo. Vas molim, gospodine, recite, Pera pisar iz administrativnog odeljenja. Molim. Sete, nisam te zagrljao dana večana. Želim se biti tu, raduj se. Mislim, ti da se raduješ, ti još pitaš. Čemu da se raduješ? Pa što šta kaže čovek, naši? Koji čovek? Pera pisar. Pa kaže čovek, naši. Pa šta? Pa za njega su naši svi koji obrazuju kabinet. Mogu da avanzuješ, a mogu bi i on. Ko? Ko? Svima. Otac je već načelnik ministarstva, šta može više? A, državni savjet, a upravnik monopola, Rako! Da ćemo. Da kupi novi. Rako! Dobar dan, gospodin. Poslao me je gospodin po njegov cilindar. Cilindar? Jeste. A gde je gospodin? Eno ga u ministarstvu. A je li vam kazao šta će go cilindra? Od kuće mogu reći šta će mu cilindra. Tako sam se spunila. Rako! Rako! Šta me zoveš? Jesi kupio novi? A ja nisam ti vidala. Tako sam se spunila. A je gospodin bio raspoložen kad je tražio cilindra? Nije. A ljud? Nije bio ni ljud. Bože, da sam ta Dara. Daro! Odat traži cilindar, donesi ga brzo. I onda sam se spunila. Nema ga. Ama kako ga nema? Anka! Anka! Zvolite, znate li vi gde je cilindar, gospodin? Pa bio normalno, ali ovaj skino igrao se s njim, je opet ti ubio te bomba. Nije istina. Ja sam uzao samo kutiju da napravim aeroplan. Cilindar sam ustavio. Pa gde si ga ostavio? Ne znam. Jo, tražite ga, ajde, tražite ga. Naći će se, mora se naći. A vi ste davno, ministar? Davno, gospodin. I promenili ste ih mnogo? Ama, znao sam je još pre 3 dana da će ova vlada pasti. Evo. I vidim da ministar svaki čas zivka blagajnika, odmah pomislim u sebi, ovaj se sprema. A šta znači to kad vas pošalju na cilindre? Znači da je gospodin pozvan u dvori, da posao treba brzo svršiti. Jer bilo je, ako me odnesem cilindar, on ga pogleda ko krava mrtvo tebi i veli, dosta. A i to je bilo? Dajte taj cilindar više! Kunio ga orasima i burno pod njim, evo, kunio ga se sebi. Gospodine, izvolite. Požurite, molim vas. Molim vas, požurite. Ti znaš nešto? Ne znam, ali... Još možeš tu da sediš i da čekaš, što ne trčiš samo? Ne znaš. Na terazije. Pa tamo je već gospodin Pera. Jo, dajte mi šešir, idem samo. Na terazije. No, dobro. Evo idem ja. Pa nemoj da se zabiješ u kafanu, nego prođi svuda, promuvaj se, pa da čuješ nešto, ti dođi odmah da nam javiš. Daro, znaš li ti šta to znači kad se traži cilindar? Ne znam. Zvuku u vodu. Oca! A zašto me zove? Jo, Bože, kako se to nijedno dete ne umetlo na mene, svi su lupi pacu. Sve što ti znači? Hvala, vlada. Da vi ne mislite... Ne mislite valjda da otac bude ministar? O, strah me da mislim, a mislim. Zar ne ideš da zržim ovo malca s tim? Kad bi se to desilo, mogao bi onda i Čeda. Ta man poda mi Čeda prva bi. Pamo, sreći da si ti mene poslušao. Kad bi se desilo da otac postane ministar, to kako bi se lepo udala kao ministarska Čeda. Pa meni ni ovako ništa ne fali. Gde bi ne fali, nego njemu. Jao. Izvinite. Govorite, ima šta novo? Ima. Video sam. Koga? Gospodin, otišao u dvor, imao je cilindar na glavi. Video sam ga ko to sad vidim vas. I ja da sam. A on? I on ste. Ajde, znate zašto otišao? Ako ne bih znao, pa svi su naši pozvani. Ja mu se teži palac na rok. A
ja sad idem da je sačekam. Vi recite tamo gospodinu Popiju, ja sam ja prvi koji je došao da mu javim da je otišao u dvor. Pera Tisar iz administrativnog odeljenja. O, Daro! I ti je čisto došlo na plan. A ti ništa? Ja čisto ne verujem u toliku sreću. Slušaj. Idemo na terasije da čekamo. Bože, mamam, putoj. Pa jes pravo kažeš, jer ako je on već ministar, onda nema smisla da jede pešnje. Nije to ne mogu pute. Ja, onda mi je da se sad pretvorim u muvu, pa da uletim u dvor. Da svojim ušima čujem kako kralj kaže sinu. Pozvao sam vas, gospodine Simo, da vam uručim jedan portfelj u kabinetu. A onaj moj šmoter umjesto da kaže. A, vaše veličanstvo. Sigurno će početi da muca od njega Bog da ga ubije. Jo, ništa drugo ne marim. Samo da mi je da gospod drago slučaj sa državom. Jakera, priletila se za to. Jakera, tak se na marka, vidite, niko je ne može odletiti. Ne odletiti. Svi koji još danas pozdravljaju ćemo se voziti na ministarskom prijakeru. Na kraju i ne marim sa gospod drago, da je žena vas pita. Otac je bio činovni glavne kontrole. Ali gospoda, jao, teško zemlji kad je dočekala da ona bude ministar. Majka je zdavala kvartire za samce, a ona nameštala krevet i samci. Pa nemoj tako, majka. Eto i ti možeš da postaneš ministar. Pa šta? Ima valjda neke razlike između mene i Nate. Moja majka je šila u vojnoj šivari, ali je lepo raskikao. Ja sam završao 3 razreda osnovne škole i da sam htjela mogla sam još da završim. Jer ti mene tvoj otac uzeo da ja nisam bila takva. On je već bio činom da te ne uzme. Pa jes, samo kažu morao da te uzme. A, to tebi vađu onaj tvoj muž, kaže, bolje bi mu bilo da požuri kući da nam javi ili ima nešto novo. Da pomeo se za ruku u kafanu. Čekaj, gde su kakve? Jo, kad je poslednji put Sima vazbo, ne možeš čisto da veruš kako su mi pogodili. Što je trpalo ovog ljubice između mene i Simu? Sedam glas. Kuća. Brzo. Novac večeri. Znam, to će Petra Savka da mi donese. Petra cijela isto. U krevi. Što pokrivaš sebe? Pa to da vidim da će da bude ministar. Pa mi je otim, onda je pitanje hoće li on biti ministar. Desetka herc. Velika radost. Ja očekam kod mu karta na... Prejač ti pasala haljenu. Nas i natrag, nema kada probati. Što ne probaš, što je časno. Neko ne se posle borne, jer ja znam kada ću autic. Ako bude ono, onda ću stileni, ako ne bude, onda ću sa tim svijetnika. A šta ja kažem da? Nemoj ništa, ne bude, neću posle borne. Piju ju vam izadu na desno oko. Evo ga će... Čekajte, polako. Govori. Čekajte. Ako mi odmah ne kažeš da ću nesim. Ovako sam se... Razmišljam na putu dobro. A otac nama lepo izradi jedan sajam, prirodne cilje. To da mu bude mjesto mi razli se. Ti Naro, kaže ovom tom da kaže jeste mi neću da kažem svoje. Pa kaži za Boga. Da. Šta ubio te Boga? Ministar. Ko ubio te Boga? Jel vam? Jeste. Slati me će. I tako vam kažem. Da on nama izradi lepo jedan sajam. To da mu bude mjesto mi razli se. Ti mu platimo dugove, da posle... Kako to ti otac ovo, otac ono, pita se valjda tu još neko. Pa da, to si drugi ministar. A ja? Da, gdje sam mi? Ko šta sam? Ko šta sam? Pa ja sam gospođa ministarka. A? Jao, Kristo, ne moram rođeni muž, pa kaži mi daro ti. Šta da kažem? Pa zovimo nakon kako će te osvetom sada ne znam. Gospođa ministar? Jao. Aj, kaži mi ti. Hoću. Ali aj kažete vi meni, gospodin ministrov, zepte. Znate da nikad što... Pre svega, sektor je ništa. Drugo se vidje liči. Ja, a vama već liči kao... Kao šta? Kao šta je vam? Lani, ako hoćeš da ti počeše jezik, paragraf 76. Ma, nemojte se svađati. Ne liči to ministarskoj kući. Da bome da ne liči kad neko nije vas pitan da budu u ministarskoj kući. Mama, mama, znaš šta je na ovo? Tata postao ministar. Čedo, majko, ko ti rekao? Kažu mi, deca, mene su odmah prozvali ministarsko prasti. Mangupska post. Nećeš se više družiti s tim mangupim. S decom engleskog kozu. E, znaš što voliš mi tata postao ministar? Pa sad kad me tata istuče,
samo skupim demonstracije, pa se razdaremo. Dobre, Vlada! Kuš, jedno, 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 Vidite, ja sam došao da vam javim da ste postali ministar. Znam ja da vi znate da sam ja hteo to prvi da vam javim. Pa, pa. Hoćete li vi, gospodine Pero, sad u ministarstvo? Urbi, gospođo ministarka. Naredite da odmah danas posle podne u 4 sata bude ovde ministarski prijatelj. Da će ti to Živka zabog. Pusti me da se provozam tri puta od Kalenih dana do Slavije, pa makar posle umro. Naredite, gospodine Pero. Naredit ću, gospodine ministre. Pera pisar iz administrativnog odeljenja. To je Vlada! Kuš je! A zvala vas. U redu, recite mi vaše ime samo. Doktor Ninković, sekretar ministarstva spoljnih poslova. U redu, ja ću najaviti, a vi izvolite. Prijatno. Evo, molim vizitkaru. Da plaću. Jeste. Koliko tu ima? 600. 600? Koliko je gospođa te ruče? Dobro, možeš ići. Šta si ti tako slatko smiješ? I održišite, molim. Živana Popović, ministar. Pa šta? Kako pa šta, pa otkad se na vizit karte stavlja ministar, kako da je to zanimanje, mo? I onda vidi još 600. Koliko godina ona misli da bude ministar? Pa vidi, napisala Živana. Pa da, znaš, Živka je previše prosta, nije ministarskoj. Gde je Boga ti ona ljuda? Kod lekara. Tu bada. Tražio je neki doktor Ninković, sekretar ministarstva spoljnih poslova. Jesi ti razgovarao s vacom? Jasno, pa on ne vredi. Njega je neki ludi vetar ubacio u ministra, čovjek se to nije rođen. Ja mu kažem, vi ne možete, pa ne možete da mi date odličan ministar. Zato lepo izgradite mi jedan privredni zajem. Ti zajmovi niti se upotrebljavaju na privredu, niti se vraćaju u državu. Znaš što on meni kaže? Neću da se prljam, hoće da ostanem pošten. Ne ostaje ti ništa drugo nego opet s majkom da razgovaraš. O, kad bi s njom moglo čestiti da se razgovaraš. Beti ovde. Možeš ići. Gde si dobro donosila tu novu kadiju? Fotografiji sa osmisa. 12 kabinet i jedna velika zimnica. A bila sam i kod zubnog lekara, ili me tražio ko? Donete su vizit kartu. Šta će ti 600? Šta će mi, potrošit će se to za 3 godine. Eto, primećujete nešto na mene? Ne. A kad se nasmeju? Zlatan zub. A? Zlatan zub je potpuno zra. Pa bio da bome. Zar gospodar ima zlatan zub? Gospodar ima 2 zlatna zuba. Čak i gospodarica protivnica ima zlatan zuba, ja da ga nema. Pa da li si, gde ide to ministar kada nema zlatan zub? Nema kako, meni dođe u posjetu, ja se nasmijenem, čisto sramot. Da si. Nego gledam, da bi bilo dobro da ih s ove druge strane metim jer... Ja mislim da bi to bilo idealno zbog simetrije. Da? Niko me na telefonu nije tražio. Neki doktor Ninković. Je li rekao da će doći? Da. Sekretar ministarstva spoljnih poslova. Prosto. Idi u sobu, odnesi ovu vanilu, metim u ovu. Čekaj, ponesi šeš. Imam s tvojim mužem da progovorim reč o tebi. Odlično, imam i ja s vama da progovorim reč o tebi. Vidite, gospođo, ja sam se rešio da definitivno uredim stvar. Da vi još ovog momenta. Da ja prvo kažem što sam se ja rešio. Ja sam se rešio, vidiš, dragi moj svete, da uzmem moj ćerku natrag. Kako to da uzmete natrag? Tako da se ti lepo izvučeš iz ove kuće i da ostaviš ženu. Kako molim? Tako lepo, da napustiš ženu. A zašto? Nije ona za tebe. Ona je sad nešto sasvim drugo nego što je bila kad si ti uzme za ženu. I ona sad možda nađe mnogo bolju priliku nego što si ti. Kako molim, ajde molim ti to još jedno, molim. Mogu da nađem za nju bolju priliku, eto. Razmisli sam. Šta si ti posjeti? Jedna obična ucipa.
Gospođo ministar. Nema škole, ne znaš, jesite tri puta i do sada otpuštani smo. Dozvolite, molim. Hoćeš da kažeš kad si takav što smo davali dete za te. Eto vidiš, zakačio si se za nju, a mi tada nismo bili Bog zna šta. A devojka za ćorio, šta je bilo, bilo, ako se stvar može popraviti, treba je popraviti. I sad to sam ja lepo smislila da mi tebe najurimo, a daju da damo kao što i ne neću. Divo. Zaista divno, vi mislite ozbiljno ovo sve što govorite? Pa ozbiljno da bolno nego kako nego ozbiljno. Ovaj zubni lekar kod kog sam nešto od zube, primio se za provodaču i već je razgovarao sa čovekom. Već je razgovarao sa čovekom. Pa da. A sme li se znati ko je taj budući zem? Počasni konzum. Kako molim? Počasni konzumni... Počasni konzul Nikarague. Spaljeni, jesu počasni konzul Nikarague. Kome sad to to? Čovjek od reda iz diplomatije, pošto je prilično jedan ministarstvo čije. A šta je inače taj Nikaraguac? Koji Nikaraguac? Pa taj vaš budući zet. Šta je, pa konzul? Pa počasni konzul, on mora imati neko zanimanje. Pa inače je kožarski trgovac. O, ona tu nešto smrti. Ja, neko kao ti, smrtiš i smiriš. Ali sreći me, a sme li se dati kako ime to Nikaragua? Pa to vašem budućem počasnom cenu. Pa nazaj, neka ti. Ime mu je Rista Todorović. Dakle, Rista! A velite, zubni lekar ko nađe. Jeste on. A, i šta, recite vi vašem zubnom lekaru da dođe k meni. Kažite mu da imamo da porazgovaramo par reči. Lako ćemo se sporazumeti. Pobjeću se za nama. I ja znam da vadim zube. Nije potrebno jer stvar je već potpuno uređena. Već danas će doći mlada ženja na viđenje sa devojkom. No s kojom devojkom? Pa s tvojom ženom. I doći će ovamo Nikaragua da je gleda. Razume se. To divan plan. Pa slušajte, pa treba reći devojci da se obuče. A šta mislite da li trebam i ja možda da se obuče? No šta ćeš mi ti, uvek se ti za tvoje računa, nas se stavi na mir. Pravo, ja ću se udati za svoj račun. Još ću me zvati u svatu. Koj? Koj? Fucking! Šta je zapravo? Nemoguće gospođo raditi sa ovim čovjekom, to je tako nevaspitano i bez obraza derične, da ja prosto ne mogu više da podnesem. Koj, šta je zapravo? Izvolite, pitajte ga, meni je odvratno i da vam kaže šta je taj čovjek kadar da kaže. Šta si je kazao dovolj? Ništa. No, ne bih nikad, a mora, zamislite, opsovao mi mater. Jo, nesreća, za učiteljice engleskog jezika da psuješ mater. Molim jesu. Ona tebe uči i vaspitava, jesi, jesi, znam te. Zašto je, kaži mi, zašto? Pa kad ona mene tera da 10 puta kažem, prešćeno je ziš. Pa izgovori. A jes, izgovori. Ajde, neka ona izgovori 10 puta. Šure, bure, vade, bure, ture, bure, šure, bure, vade, bure, ture, bure. Ajde, ti izgovori ona 10 puta, pa mi ne opci otimaj. Da bi mogla stigati sa decom engleskog konzula, pa se ti izvinite, dođite vi sutra. Ma ne mogu preraditi sa tim čovjekom. Samo vi dođite, a taj čovjek je moja prika. Goodbye. Če da otiša? Otiš, uredila sam stvar. Saopštila sam mu da je od danas razrešen dužnosti. Kako je dužnosti? Pa dužnosti muža. Ja te ništa ne razumijem. Čekaj, si ga razrešila? Rekla sam mu da ona nas nije više tvoj muž. Zašto? Zato što se ukazala jedna vrlo lepa prilika za tebe. A prilika Bogu gumanja? Odlično. Čovjek od reda, kao što ti prilični počasni konzul. Ima sad se sveključili konzul za tebe sve jedno. Inače, Rista Todorović, trgovac. Pa jer ja nisam udata. Jesi, ali to će da izbriši. Jer vidiš da on nije za tebe. Niko i ništa. Čovjek kome je jedino zanimanje set. On je činovnik. Pa nekako činovnik. Čas na službi, čas nije. Jer smo do sad trčali 3 puta da ga spasavamo. A pitaš li ti najpre pristajem i ja? Pa ne pitam te. Čekam prvo da vidiš mlado ženju, ko će onda da te pita. Pitaj ti prvo pristajem i ja da napusti muž. Pa kad nije za tebe prilika. A bio je prilika kad nisam bila ministar, kad je. Nije ni onda. Za mene jesu. Meni ne treba i da znaš da od danas nije više moj zet. Ali je moj muž. Ti ovdje se ne bi napustio tu gucivate. Samo u slučaju kad bih saznala da me varam. Varate? A muško morate varati ako to dobro. E pa da smo živi i zdravi pa ćeš znati to. Dok god si ne uvjerim, ne verujem. Pa što sad plačeš?
molim vas, gospodin Pera Pisar, da ga primite. Nek uđe. Dozvoljavate? Izvolite, gospodin. Smatio sam samo bi gospođa ministarka trebala takvu uslugu. Baš ništa. I hteo sam da zamolim gospođu ministarku da me ne zaboravi. Sad mi je baš nešto pade na to. Vi znate moga zeta? Kako ga ne bih znao? Znam ga vrlo dobro. Pa znate nešto onako bliže od njemu nešto? Kao ima neku žensku s kojom je onako, mislim. Pa to ne znam, gospođa. Ako ne znate, vi muški morate među sobom znati te stvari. Mislim da ja ne spadam u te muške što među sobom znaju te stvari. Ali morali bi bar čuti što god. Verujte mi, gospođo ministarko, nisam ni čuo, pravo da vam kažem, ja i ne verujem da je ovo tako. Ma nemoj ti, meni ne verujem da je takav, kakav će da bude nego takav. Niste baš čuli nešto malo sam. Nisam. Ne mogu prosto da verujem. Pravo da vam kažem, on je do juče bio samo običan činom. Da? Mala plata, znači kako se poštuju. Pa što ćete da kažete, ako činovnik ima malu platu, da mora da bude veran muž, to nije istina. Ne kažem da mora, da mora, može i sa malom platom, ali nekako se pomogu. Kako se smo mogli? Ma šta da vam kažem, ja nisam nikad bio takav, a znam neke tako pomogu. Ama kako se smo mogli? Znate, neprijetno mi da govorim pred vama te stvari. Ma govorite, deo. Na primjer, ako bi u kući bila neka mlada služavka ili tako nešto, Para, sume, jo, kako sam toga što ne bi sekao. Ovo ste mi dobri ideje. Ja sam srećan samo ako sam vama učinio uslugu. Vi me nećete zaboraviti. Ne brinite. I znate moji, Pera Pisar iz administrativnog odeljenja. Okay.
kad ja čekam da neko iz naše familije onako, kako da kažem, da uskoči? Ne, pa to sam mislio, Jova Pop Arsip, mislio sam on će daleko da dogura, a on dogurao do robije. A posle, Kristina, dekadacija, što je bila lepa i što je lepo učila školu. Ali je ovaj deveti mesec pao nekako u vreme kada je trebala da polaže maturu. Niko tomo da digne ruke. Kad ono živka diče, iskoči i uskoči, pravo u ministar. A val vera živkima, kažem ja moje kani. A la vera, pa ja sam znao da neko iz naše familije mora visoko da uskoči. Samo ne znam što ima familija od toga što sam ja ministar. Kako šta ima Živka, kako šta ima, pa valjda ti misliš malo da pogledaš i na svoju familiju. Kako da pogledam? Pa tako, Živka, da ih zbrineš. Znam da ću ja njih tolike zbrinuti. Nemoj tako, Živka, nemoj tako. Kažu, opasno je kad nekog dovate novine, more kakve novine, one nisu ništa, kakve familije. Drugo, ko se moraš lepo sa familijom. Pa bre, svaki ministar prvo zbine familiju, pa tek onda državu. Pa i treća mu je država, familija od države. Pa. Dobro, šta sad ti hoćeš, da ja cijelu našu familiju uzmem sebi na vrat? Pa ne, evo, nema nas mnogo, ja sam napravio ispisak, evo. Evo, 19. U vas, u kog si sve zapisao? Neka Savka. Jao, ta Savka pozajmila mi 200 dinara, ovdje mi se pokrije. A onda Prija Soja. I ubriš. Rekla za mene da sam alapaka. Ali nemoj tako živka, nemoj tako pa. To je pričala pre dok nisi bila ministar, kad sam to ne bi rekla, nisu živ u glavu. Pa i nisi za mene rekla da sam kafanski kluboder i lopužec, rekla. A ja ti to ne učinam za srcu, tako. Kako si još zapisao? Tetka Daca i njena čerka Kristina. To je nešto polagava maturu. Jes. Onda Jova Pop Arsip. To je najsrobije. Taj. Onda Pera Kalenić. Koji ti taj? Ja ga ne znam, ali on kaže da nam je ovo. Vaso, šta ti sad očiš da misliš? Pa daj primi Živka, daj primiš. Da ti svako kaže svoju ženu, pa ti vidiš šta možda se učiniti, tako? Pa ti hoćeš sad cijel taj spisak da primiš, ako mi treba 10 dana, znaš koliko imam posla, nemam kad ni da ručam. Čekaj, Živka, evo ja mogu da odgovorim da jedan sastanak, pa da ih dovedem ovako da ih primiš sve od njega. Pa dobro, to bi još i moglo, samo da sami ne nađu vređeni što ću tako odjedan put da ih primim. Ja ću da im kažem da se sad ne može ruče, tako, nego... Pa dobro, nek dođu sutra posle povode. Baš ti hvala, Živka. Baš ti hvala, slušaj. Ti vidi, učini šta možeš, a šta ne možeš, a ti i obećaj. Pa nekad je i obećanje sa svim dobro, je tako? Jes, kaj. Idem ja da zakupim familiju, a ti, pravi mi da. Izraj. Aj, do vidjenja. I gospođa Nasi, gospođa Draga, da su bile ministarke, da su htjeli mi korak
da učinje da se sa mnom ne poslavite. Znate, ja imam jedan naročito prefinjen ukus, te mi gupa te... A, šta mi preporučujete kao odmjernost? Evo, ja sam danas namestila jedno zlata zub. To je šik, da je šal, osmijeku. Znate li koji igru na kartama? Znam, žandar. Pa vi morate naučiti brič. Bez briča se ne da zamestiti potrebna dama. Gospodje, da se ne se puši. Ne mogu ni džim da trpi. Gospodje, i to morate naučiti. Potrebna dama bez cigarete. Gušiću se. A otmjenosti radi, čovjek mora po nešto da podnese. Kako da se obriži. I još nešto, ako mi dozvolite. Pitanje je, kako da kažem, prvo delikatni gestion, da je bez krvi. Ima li gospodje ljubav? Kako vi mene držite? Ja sam vam rekao da je pitanje vrlo delikatno, ali ako želite da budete opina dama, in fam di mond, vi morate imati ljubavnika. Ja sam poštena žena, gospodine. Excellent, excellent. Pa to je baš ono što je interesantno. Jer kad nepoštena žena ima ljubavnika, to više nije interesantno. Gospodjo, samo tako možete biti opina dama, in fam di mond. Ako imate brik, ako pušite i ako imate ljubav. Teško, meni šta me snađe. Aj za taj bridž i za to pušite. Razume se, možete vi biti ministarka i bez bridža, cigarete i bez opnosti uopšte. A, gospa draga, je li ona igrala bridž? Razume se, odlična je. I pušila? Razume se. Auno. Da, gospođe, imala je i ljubavnika. Ko je bio nje? Ja. Vi? A, gospa Nate, ona bila otmena. Još kako. Ko je bio nje? Opet vi. Pa vi to onako redu. Gospođa ministarka na glavi, ona mora biti otmjena. Čim nije, ne mora. Ali, gospodine, ja bih da ostane poštena žena. Pa ostanite, ko vam brani. Kako ostane to vamo brič? Kako da igram brič, onda ostanem poštena. Mislim, nije brič, sve su uzmutilo u glavi na brič. Gospođa, tu nije glavno imati ljubavnika radi sebe. Već radi svega, potrebno je da se kompromitujete, se savjeti se fundamentalno. Kako to mislite da se kompromituje? Potrebno je već na prvom, najskorijem žuru da postanete predmet razgovora. Da jedna dama, recimo, diskretno šapne onoj do sebe. Ko bi to rekao za gospođa Živiku? Šta za Boga da zapitala druga? Neverovatno da odgovori ova prva. To uzdo se čulo. Zamislite, molim vas, gospođa Živka je preopela gospodina Ninkovića od gospođe Natalije. Ali naravno, bit će i oni koji će vas braniti. A je to nevjerojatno, to nije moguće. Ja poznajem gospođu Živku, nije ona takva. E vidite, gospođo, ovima što vas brane, morate zapušiti usta. Kako ovima što me brane da zapušim usta? Naravno, razume se, njima treba zapušiti usta. Pitat ćete kako. Vrlo prosto i jednostavno. Vi morate uložiti sad svoj napor kod mog ministra oko mog unapređenja. Istina, po mojim ministra će vam kazati, ali on ga je dobio pre dva meseca, ali vi mu morate reći da. Ali to je bilo pod prošlom vladom, ali neophodno da ga pod ovom novom dobije. Pitat ćete, zašto? Zato, gospođo, da ćete tako najbolje zapušiti usta onima koji vas brane. A kad njima jednom zapušite usta, onda će se šaputati na sve strane. Jel da, to samo da se šapuće i ništa više? Še samo? To je sasvim dovoljno. A, čekajte, jel to samo za sve da bude nepoštena, za sebe da ostane poštena? Za dva poslije. Ajde, čudovata ta očinost, bio da se žene za sve poštena, za sebe nepoštena, to sa svim naopom. Pa dobro,
Srbiji i moj ljubavnik da bude to. Gospođa, to je stan našeg prijatelja. Ali je problem. Mene pitate za savjet. Ja ću vam dati i izaberite nekoga koji je već isprakticiran. Kako to isprakticiran? Pa ja vam znam načine da vas vrlo brzo kompromitujem. I na kraju, čim kabine da ostati, ja vam da pojim da je dužda sve ja vam ostati. O, Bože, šta mi stoći? Pa dobro, kako vi to mislite? Što se tiče bridža, tu se morate vežbati. Što se tiče pušenja, i tu se morate vežbati. Što se tiče ljuda, kako ne znam što da se vežba? Vi to kao da nešto ružno mislim. Najbolje bi videli, gospođo, kako ja sve to mislim da uredim, ako odmah pređemo na stvar. Ako ne stvar? Što se tiče bridža, možemo od sutra početi da učimo. Što se tiče generacije, možete se odmah poslužiti. A što se tiče ljubavnika... E, tu se mogu odmah poslužiti. No. Pa dobro. Ajde. Od sutra da počnemo da učimo taj bridž. Tu meni nešto mnogo ubijate, pa će na kraju da ispadne da sam ja nepošten. Pardon? Pardon! Ako ovim mojim savjetima ima nečega neugodno po vas, ja sam uvijek gotov da reteriram. Mogu li smatrati da su moji dalji savjeti izlišni? Pa dobro, ne vidim ja da to mora. Da kažem da sutra počnemo da učimo taj bridž. Molim. A za ono je može to malo počekati. Ako nemate hrabrosti, o, brate, kad mora, neka bude. Smatrajte da ste od danas uvedeni u dušu. Pa to za to bi uvadno. Molim? Uvjerujem da se pričete za ljubav. Još jedno pitanje. Želite li da vam piše ljubav na pisa? Kako sad pisa? Pa ima gospođa kojima to čini naročito zadovoljstvo. Da svakoga dana dobiju malo ružičasto pisance, puno ljubkih reči. Pa dobro, napišite mi jedno da vidim kako to izgleda, pa ako mi se dopadne, ja ću još da naručim. Molim, čim stignem u kancelariju, za 10 minuta imate ljubavno pismo. Mašera mili. Gde si ti do sada? Kod advokata.
advokata. Šta ćeš kod advokata? Bio sam da ga pitam, postoji li kakav zakon po kome se udate žene smeju davati? To nisi morao ni da pitaš. Kako nisam morao? Tebi majka ništa nije saopštila. Jeste, pa šta? Kako pa šta, jel ti rekla da treba da postaneš gospođeni Karagovi? Da ti uzimaš tu sam tako ozbiljno. Kako da ne uzimam za ozbiljno kad će taj Nikaragva doći sutra da te gleda? Može od mene da gleda koliko hoće. Pitanje je hoću li ja njega da gleda. Jeli, šta si ti rekla majci kad ti govorila u udaj? Rekla si mi da sam udata. A šta ćeš da kažeš jednu? Kome njemu? Pa tom Nikaragvu. To isto. Samo nikako ne mogu da shvatim da ona to ozbiljno misli. Pa, ma, ozbiljno. A znaš li molim te ko je, znači, zubni lekar? I pazi tako molim da ona dođe kod zubnog lekara i kaže, dobar dan, ja sam došla da mi promenite zubi, da mi promenite zet. Ili mogla da kaže, došla sam da mi plombira. Šta govoriš pojaš? Kako pojaš? Ne može ona ništa ako ja ne A ti si baš toliko sigurna u sebe, jel? Sve dok se ne uverim da me varaš. Posle ću sad to. Majka mi je kazala da će me uveriti. Ja ti lepo kažem, a ti mi ne veriš. Još ona mene ima da plombira. Dobar dan. Jedno pismo za gospođu Popović. Daj to. Izvinite, ali meni je naređeno da pismo predam gospođu Ruđu. Odi ide po majku. Ja ću da se sklonim da se ne sreće. Za mene pismo? Da, gospođu, sekretar, gospodina Ninkovića. Hvala. Ovo ići. Igramo poro.
Pa da, nego vidi, ovaj ti si pametan i razum čovjek, je tako? Pa, kaže ti meni, ma šta će tebi žena? Mislim, pa to ti nije neka preko potrebna stvar, mislim, žena. Razumem da kažeš, treba mi kuća, razumem, da, ili treba mi zimski kaput. To, ali žena, šta će tebi žena? Pravo kažeš. Pa pita me vas, kako vas to? Da će Nikaraguj žena. Kako bre Nikaraguj žena? Ono što treba da dođe da uzme moju žena. Pitam šta će njemu žena. Oće, dobre, a ima takvi ljudi bre koji uzimaju i ono što im ne treba. Ima. Ali, vidiš, ti nisi takav. Ti si planetar, ti si razvoj, vidiš. Pa, to sam teo da te zamolim. Da ostaviš ženu. Vidiš, to je sve znači u gospođe Žripkine što ste imali za repiti. Da, sve. Da te pitam, hoćeš li da ga ostaviš ili nećeš? Pa kažite gospođe Žripki da neću da ostaviš. Nećeš? Neću. E to se, čego? Od tebe nisam rad. Slušajte mi vas, ja sam vas lepo saslušao od početka do kraja. Ja vas neobično cenim i poštujem i zato ću vam reći, razume se u poverenju, šta sam se numio raditi. Znate onog provodađaju zubnog lekara, njemu će da sastavim zubi u grlu, Nikaraguji da održem uši, a vama, dragi uveče, da razbijem nos. Ne vidim ja kakve veze ima moj nos sa celom tom situacijom. Onda prestajte da ga gurate u stvari koje vas se ne tiču. U redu, urne tu, evo, ja se u buduće neću mešati, a ne moj da ti bude krivo ako ispadne posle nešto što ne diže. Pa i na to ste se pomišljali? Nisam. Nisam, nego znaš kako je, najbliži sam rod žiti, ako me pita za savjet, znaš šta će savjetovati? Ma pošalju ti tu bitangu u Ivanjicu! A to ćete li vi savjetovati? To, a ona se toga nikad ne sve. Pa ništa, dragi ljudi, onda vi idite još danas kod apotekara i kupite aspir za nos, da ja idem na pakoj kupene sa ženom za Ivanjicu. Hehehehe, neka ti dana bila luda, otac je ministar, ona idu u Ivanjicu. Slušajte mi kao vas. Ajde, zovite vama vašu sestričinu, gospođu ministarku, da već jednom raščistimo terapiju. Pa neće moći, jer je ona meni rekla da ona da nas tebe ne smatra sa zemljom. I da neće s tobom ni da razgovara kao sa zemljom. I ako hoćeš, možeš samo da podneseš vizitkan i da tražiš da te krivi, ali samo ko stranca, e tako. Tako je? Tako. Da li je rekla da možda treba mi cilindar da ne? I cilindar, razumije se. I rukavi si izvesno? Izvesno i rukavi se. Evo idem odmah. Neće ni da čuje, da još preti nekim odrezivanjem ušu i da zbiljenjem nosem. E, pa kad neće lepimo, krenut ćemo ovi drugi list. Tražući još večeras da ga proteraju u Ivanjicu. I to sam mu rekao. I šta veli? Rekao je, kaže, ići on u Ivanjicu, a će sa sobom da povedi ženu. A, mesila sam ja njemu kolač. Samo čekam dan kad naloži peć pa da mu ga ispeče. Okrenut će Arpa dar od njega glavu, neće ga više ni pogledati. Vidjet ćeš i čućeš ako Boga još danas. E, jel si mu kazio da više ne smatram za zemlju? Jeste, i to sam rekao. E, dobro si mu kazio. Dobro, znaš šta ti kažeš? Šta? Pa ja moram sada da dovedem familiju. I opet ti sa familijom. Ali moj da poži, kad smo se dogovorili da se ovaj sad svi skupe kod tetka Sarge, pa nije red da ih prevariš. Ajde, najdam puti da skinem tu brigu sa vrata. Ali nemoj da mi se bave mnogo. Znaš da danas ima da nam dođe novi Zetanić. Ajde. E, idem ja da ih dovedem. Ajde, uznam. Radite li ja? Nije mi tu mnogo nešto teže. Ko da je to, ko te pita kakav težak posto na mami divnu škupu? Ma nije kakvi težak. Treba imati milik, ja stalno vam puno kuće nikog treba da hvatim naša. Slušaj, tate, meni je potrebno da se to završi još danas ako može. Pa, gospođo, onda moram da krenem sa svima korema. Ja sam onako malo izdaleka. Ona šta to izdaleka, pa neće li to izbliza, te se stvari izbliza mnogo brže završavaju. U redu, gospođo. Ja mogu ići. Možeš. I kaži gospodinu članu
sve ćemo kosti poloviti. Razumem. Govori šta si uradio. Ništa. Sve što mu razbi nos, a što mu opsova oca nesreća. Nije on je meni. Nije istina, on je vas pitalo, dete ne umeo to. Opsova mi je, ja njemu lepo kažem. Stroni mi se sputa, ili ću da tako, a on meni, all right. E, to na engleskom znači da im su joc. Ja sam učio u lekciji. A posle, ne bih ja, nego ja njemu, opet, sasvim učitivo kažem. Kuš, svinja jedna, on meni opet, dobro. E, onda više nisam mogao da se udržim. Pa ja mi ponosu i opšte mi ja njemu otac. Ja, sreća, znaš li ti da je to engleski otac? Pa nije to naš otac da ga su nekako svi. To je engleski otac. Ja, Anka, vodi mi ga ispred oči, ja ću ga raščupati kao kino. Centrala, molim vas ministarstvo spolnih poslova, ovdje gospođa Žirana Mjestaka. Molim vas da se pozove na telefon sekretar Minković. A vi ste? Tako, potpisano. Bunio se vaš ministar. Čestitam, čestitam. Kaže, dobili ste unapređenje pre 3 mjeseca. Ali ja sam nabavila, naterala sam i muža, pa ga i ono kupio. Da. Nego nešto drugo sam vas zvala da vas umolim. Znate, onaj moj gimnazista Rakana, igralištu sa decom engleskog konzula. Ja sam ga tamo poslala, zato sad pripada tom društvu. Zamislite, razbio nos, osnovu oca sinu engleskog konzula. Pa uviđam i ja da to nije zgodno. To sam i htjela da vas umolim, da odete do njega i da mu kažete da to što mu je osnovu oca, da je to ko kad bi se na engleski rekao dobar dan. Pa daj, da je to naš narodni običaj da jedan drugom sve moci. Da, ajte molim vas, uspitite pa mi to udavite. Javite mi šta sam uradio. A? Pa. Pa dobro, neka budi pa, samo mi završite. Ajde, poveđenje. Gospodjo, ovaj oće opet ide. Mama, ko? Pa Raka. Ma kako da ide, noge ću mu preći. Anka, jeste li sam? Jesam. Jo, što ste se vi tako lepo obukli? Pogledala sam. Zato učim doći ćete i sam u moju sobu. Razume se, zato se ti obukla. Pa još danas? Da, još danas. Još sad može biti? Pa dobro, još sad, ali pa da molim vas da me prijavite, gospođo ministar. Vas? Da me prijavite, kažete da sa njom imam jedan zvaničan razgovor. Kako vas da prijeti? Ništa ne prijeti. Molim, samo nastavite da me prijeti. Čekat ću se. A posle? A posle pa razume se, naravno. Idem odmah. On vam ovo dao? Da, gospodin Zepu čeka predstavlju. Kažite gospodinu Zepu da mi se vuče ispred očeo i neće da ga prijeti. Ne, gospođa, sve ćete pokvariti. Šta će da pokvari? Pa gospodin Zep mi je rekao će posle razgovora samo da će do mene u sobu. Rekao? Kažite, neka uđe, primit ću. Imam i čast sa gospođo ministarko. Da ste radi, gospodine. Vidite, gospođo, priroda je sazdala biće, ali nije sazdala zakon u nekom odnosima tih bića. Jeste vi ovdje došli da držite predavanje ili imate što god da mi kažem? Verujte, gospođo, sve što imam da reći sad vrlo je bitno da što pređemo na samu stvar. Dakle, pređite odmah na samu stvar. U redu, gospođo. Vidite, ja imam jednog prijatelja koji je dugo razmišljao o ženi i meni je poverio stvar da mu budem provodačilo. Šta se mene tiče, vaš prijatelj i vaš provodačilo. To ovako, sve ću vam objasniti. Vidite, gospođo, on je meni jednom prilikom rekao da ako planira da se ženi, uzet će samo zrelu ženu. Gospođo, on je ludo zaljubljen u vas. Šta kažem? No, on misli da ste vi zreli. Čedo. Mi kaže, a gospodin je pa to je udata žena. Čedo u muk. No, ali meni kaže, pa nije to ništa, danas se i udate žene smeju udavati. Ja mu zato kažem, ali to je poštena žena. Pa i jesam. Pa da, ja mu sve to kažem. Malo meni veli, pa, pa da je poštena, ne bi primala ljubavna pisma od mene. Ja mu zato kažem, znam, gospodin Inkuć, znam da ste je slali ljubavna pisma, pa ja sam joj čitao. Ko je da čitao? Pa ja. Napolje psetovara.
No, dobro, samo šta da kažem, a doženji, znate, on je radno će na viđenju. Čeno, bila posam, ako ti još večeras ne odeš na viđenju u Ivanjicu. U redu, ali pre toga idem gospodinu Simi Popović i da mu kažem da ostavi ženu, jer su kazala bolja prilika za mi. Kuš, ti kredo, kredo! Karo! Karo! Šta je tako? Jao, Karo, biću. Koga? Onog tvoga. Sudio se da teraz prdnju sa mnom. Šta je uradio? Jao, biću ga, neka idem na robiju, pa neka se priča i pripoveda. Otišla na robiju što ubila se. Šta je uradio? Jao, došao da me prosi. Da, kao provodađija, došao da me prosi. Šta mu stane? Šta govorite pa ja što? To što ti kažem, došao da me prosi. Zar to živog muža? Za mis. Pa gde se vaša žena kod živog muža prosi? A, to sad ti navijaš ono tvoje. Druga ono zato. Zato što je drugo. I da nije drugo, ima da bude drugo. E, neće da taj više biti moj zet, pa da moj kruna na glavu. Opet vi. Živi, Filip, pa vidio. I opet, nego kako. Ostalo, doći ćeš ti još danas sama da me moliš da te spasim, tebi kako. Vidjet ćeš. Živka. Šta je? Evo ih. Ko? Pa familija Živka. Ajde, ulazite. Ajde, ajde. Ti mene Živka zaboravim. Slatka moja Živka, dobro i hlijed. Dobar dan, vi, samo da znaš, lijepo ti se nije, mogu radno sveći. Živka, kad sam dolazio, ti si bila kao odžeta. Slatka Živkice, tebe sam uvijek najviše volela od cele familije. Zvolite sebe, prostite što vas ovako sve zajedno primam, ali nemate pojma koliko sam zauzeta i kako je teško biti ministar. Ti sam joj znala kako to teško sam. Kako si ti, Saura? Dobro. Da, nisam te zaboravila. A ti, Daco? Još slatka, Živka, molim te da mi oprostiš. Od kad ja govorim Kristini, ajdemo do Živke da je čestitamo, a ona meni, nemoj Boga ti mama, godinu dana ili nismo prešli prag, pa sad će reći, pa pustite me vas! Pa mir ne možete, sad vremena, pa ne nemo da razgovarate. Pa da bome kad u familiji imamo i tate, pa briši najprije spred svoje kuće, pa onda laj za drugo. I, ti svakar sve, ajde. Pa Bosna kaže zabijete na ljudi koji kupajte posle, do godina te dolazi na glavu. Ajde, ovamo me ukupili, ajde kvaso, vodi nas ko živi u kvaso, zašto? Rukate i sebe i mene. A ti, Živka, oprosti. Pa nije mi baš prijatno. Pa ti, Jakove, kako si ti? Pita, Živka, kako si? Pa kako ti je to kad čovjek živi na Barči? Na Barči sam se školovo, na Barči trgovo, na Barči bio činori. Sve tako nekako ništa mi nije do ruke. Ali opet kažem sam sebi, slušaj, Jakove, mora doći i tvoj dan. I eto, čeka. Čeka, a šta drugo? A ti, Savo? Mene ništa ne pita, ispred me se ti razli. Pa smo čega? Bog ne pravo. Cijelo budete bolje mene pravo. Pa jedna, gospodin što god rodi. On kaže da je rod. A da se misli da sam rod. Ja ga ne znam, pa ti sam to. Ja ne znam te gospodin iz naše familije. Ja sam, znate, rod po ženskoj liniji. I ja sam ženskoj liniji, a ovdje ne znam. Čudno. Čekaj, brate, kako po ženskoj liniji? Čiji ti, bre, ti? Moja majka pre 20 godina umrla. Tada mi je na samrtnom času rekla, sinko, ne ostavljam te samo na ovome svijetu. Ako ti što u životu zateva, pa javi se tetka Živki ministar. Ona mi je ovo. A kako ti se zvala pokojna majka? Mara. A otac Krsta? E da mu biješ, ne znam, ni jednu Maru i Krstu koji. Pa zabuna polazi od to što se mi pred nismo zvali Kalenići, nego Marković. Aaaa, Marković. Pa još manje znam. Ja znam da ste vi meni rod. Ja se toga ne odrećam. Pa rade bi gode poginu nego što bi se svoje familije odrekao. Dete, nije zvan za ginjenje, nego Živka baš nema mnogo vremena. Nego, dete, Živka, ajde ti. Pa nema. Ispite svakoga. Čekam neke važne vizite iz diploma. Ne pite ti svakoga. Šta bi želeo pa da vidimo šta se može učiniti, jel tako? Pa, ko neće sada nam se učiniti. Ja ne znam da će. Ne, neka kažem svaki.
šta bi želeo, ja ću da zapišem, a Žirka će da gleda. Što može, može, a što ne može, ne može. E, tako. Pete, može kad se hoće. To je pitanje da treba svakom učiniti. Žirka, ja bi samo da polažem maturu. Evo ja na opisu. Jer ako meni mrkne, obema ću zapušiti. Slušajte, vi ste i na dacu. A i ni prija soja. Mi ako se ovako budemo ponašali i međusobno vređali, iskazat ćemo jedno nepoštovanje prema ovom domu, koji u ovom slučaju ministarski dom. Vidite kako nas je tetka Živka lepo prigla. Pošto i reda primi pamet. Zato vas lepa molim, strina da, ona i vas. Aj, vas. Aj, i da vidimo Čika, nema mnogo vremena, tako? Kao šta je? Ajde da vidimo, Savka, šta bi ti imala da zamoliš Živka? Nek me pita Živka. Preskočila sam nju, kad neće kao čovjek i kao familija lepo da razgovara, nego sve nešto uz nos. Ništa ja uz nos. Ja hoću samo što je moje. E pa dobit ćeš to. Pa se zapiši da se da. Eto ti. Dobro, a ti, Dato, šta bi ti imala da zamoliš Živka? Ja to za Kristinu. Htela sam da zamolim Živka da narediš da je se ti zna ispit i da se vrati dete natrag u školu. Jer ovako je ostalo na pola puta. Pogrešila jeste. Molim, dopiš u personu da se vi iskaši. Pogreši, danas je profesor kako da neće njihove učenice. Nije pogrešila onako besa i pokvarenost. Što ima persona, nego zbog nauke. Sojo, gdje iskašli se? Zbog nauke, da pogledam. On je jedan njim grup zajedno se spremali za maturu, zavukla se deca u sobu, po ceo dan učila, u više se učila. Učila se deca. Njeli priznadoše zrelost, a ona ostade tako na pola puta, pa to mislim Živka da narediš da se to zaboravi. Je li to davno mi? Prošle godine. Pa za godinu danas i krupnije pogreške zaboravljaju. Tiši ti mi kavasu, da se zaboravim. A ti je ovo odležao bio? Odležao ti tka Živka. I pošteno se tim odužim državom. Pa sad mislim, pravo je vreme da se država meni oduži. Kako da ti se oduži? Pa tako da mi dodeli državnu službu. Ja da službu je odravno robio. Pa ti je živ čovek greši, tečka Živka. A ja sam se pošteno odužio državi što sam zgrešio. Kamo sreće kad bi država najprej poslala svakog na robiju, pa tek posla bi dodelila državnu službu. Ej, gre, molim se! Jeste, Čika Jakove, jer ja bolje poznajem krivični zakon nego man koji sudija. Evo, zapišite mi kavaso da se jovi poparsim da služba kako bi se državi dala prilika da iskoristi njegovo znanje. A šta bi ti pametao? Pravo da ti kažem, Živka, mene i za mene nije, ali i za ovo dete. Nekako Bogu nije dao dar za školu. Pa ima nadu nikako da se skrasi, pa sam došao da te molim, ko može nekako da bude državnik diplomac. Šta da učim? Ama neka njega samo država primi, da ga izdržava. Sve jedno šta će da uči sobom, neka bude državnik diplomac. Je dete tako bistro, šteta bi bilo da ga učinu. Zapiši mi ka vas o državnik diplomac. A bistro je... Ja bi vam očitila da bi mogla nastaviti. A ne! Javno! Kad smo mogli svi ovako javno, može valjda i ono. Pa na posledku šta imam da krijem, Žiška? Ti znaš da sam se ja razlučala s onim mojim, a on se već i oženio po drugi put. I to samo zato što je sud njemu dao to pravo da može slušiti drugi brak, a meni ovako mlada nije. Pa eto, to sam htjela da te molim, da se ta presuda ispravi, da dobijem pravo na udaju. Eto, ja ne tražim Bog zna šta. Pa što se pojedini iskašljavaju, što kaže, pa skašlje večer nosi. Logista, to se može učiniti. Žena osjeća potrebu da se uda smetaju tu neke formalnosti. Zapišite ga vas o... Da se uda bez formalnosti. A ti, Jakove? Reku ti, Živka. Ide mi šta god da počne. Trebalo je ranije, dok sam bio mlađi. Da se školujem, pa nije
Bio sam činovnik i to nije išlo, a probao sam i da trgujem, e, tu, te sve na ovo. Ali opet kažem sam sebi, slušaj, Jakove, mora doći tvoj dan. Pa velim, eto, došle. Mislim, Živka, da mi izradiš koncepciju, da na primjer posjećem kako državnu šumu, kad mi već sve drugo nije išlo za rukom, to bi već moglo. Može, može! A državu to ništa ne košta. Nije država kladila šume pa da je žal da se seku. Zapiši ti Ujka Vaso, jedna državna šuma da se poseče. Da poseče šumu. Dobro. A ti samo. Ja ću Živka ukratko da ti kažem. Molim te da mi izradiš državnu penziju. Pa ti nisi nikad bio činovnik. Nisam. Pa nisi nikad bio ni u kakvoj službi. Ništa. Pa kako onda ti pravim penziju? Pa tako kao građanin, pa toliki narod ima državnu penziju, pa što onda ne bi imao ja? Pa jeste, ali taj narod što ima državnu penziju, služio državu. Pa ja da sam služio državu, ne bi dolazio kod Živke da mi zradi penziju. Ništa kako ne može toliko da učini svom. Par je malo komplikovanija. Zapiši ti Ujka Vaso, teča Sava penzija, a tetka Živka i ja vidjet ćemo da li ta stvar može nekako da se uvijek. Zvolite, caterka Živka, da vam ja kažem svoj slučaj. Mene su pre godinu dana isterali iz službe. Nestalo neka akta iz moje pio. Nestalamo akta. Nestane živ čovjeka, neće akta. Ali ja sam tetka Živka punu godinu dana čekao da se zaboravim. Ne znam. Možda se još nije zaboravio, ali sad kad je tetka Živka ministarka, pa može da ne biti da se zaboravi. I da se ja vratim u službu. Samo, ja moram napomenuti da ja ne bih prestao na običnom vraćanju u službu, bez satisfakcije. Morao bi da se vratim sa unapređenjem kako bi ja sa svoje strane zadovoljio nepravdu koju mi učinio. Tako da zapišite Ujka Vaso, Pera Kalenić da se vrati u službu sa satisfakcijom. Zapisao sa satisfakcijom. Jesam, jesam. Zvolite onda tetka Živka da vam blagodarim što ste nam saslušali želje i da vas zamolim da se iskreno zauzmete da ih ispunite. Ono što mogu ti više reći. E, dozvolite tetka Živka da vam kažemo i s Bogom jer smo vas i suviše zadovoljili. Ajde, ajde. Čekajte da vas podelimo ovdje sada. Ja ovdje neku su ja ovdje gledala. Bogom što je. Hvala, Rastisla Živana Popović. Hvala, Živka. Živka, Živka Vuk. Ne bojte zaboraviti. Neću. Meni, molim vas, dve. Zaustavljamo. Čini mi Živka Živana Popović. Jo, Živka, ako niste ne bude moja noga, ja bi da polažem maturu. Dara, a? Dopada mi se.
pravo. Potrebno mi je zbog da pređem, da kažem, poznanstva, da vome, u više krugova i to. O, veruj mi, što te više gledam, to više verujem da će ti njoj dopasti. Znaš, to sam se ja najviše plašao. Što se ti njoj ne dopadeš, a sad kad sam te vidio, lovo, ja. Mora li se ti inače dopadaš? Kažu. Šta kažu, vidim ja. Dopasti što ti inače daje. Joj, joj, tebi ništa ne smeta to što je ona luda. Šta ima da mi smeta? Kažu, na primjer, kupim kuću. Ne smeta mi ništa što je nekad bila tuđa, kad znam da je sad moj. Sad, kome stavi kada se iselio, ti se uselio? Bi rekao ti da su filozofski pohvataš na život. Pa kad je stvar tako, onda nam više ništa ne stoji na put. Samo, znaš, mislim se reći. Kako da se operasimo ovdje u cibati? Koga? Pa njeno bud. Stani na nogu. Pa da vam nije kazao, gospođa Živka? Pa njemu je kolač odavno mešan, samo se čeka da se ispeče. E? Gospođa Živka je uredila se sobaricom, da ga odmami u svoju sobu, a kad ga odmami u svoju sobu i on bude tamo, ona sa gospođa Darom upadne i se zatima. Jo, pa on tamo i onda oni, a upravo mi je gospođa. A onda gospođa Dara je kazala, ukoliko su uveri da je on varao, on će ga napustiti. Ne, to lepo smišljeno. Samo znaš, ono nešto ne pokori tako lepo smišljen plan. A nisi trebao još da dolazi, dok mi ne svršimo tu stvar sa njim. Pa gospođa Živka mi naručila da dođe. Znam, ali... Znaš, ne bih volao da to zateklo. Ko? Zakleo se da će te ubiti. E bre, kupio je ovoliki revolver koji se volovi ubije. Da me ubije? O, što? Zakleo se, predano se da. E, ali bitne... Ti ne smeš biti kupio. Ja sam lično vidio taj pištolj i uveravam te da u njemu nema više od šesta. Pa ne mogu te svi šest pogoditi. Četiri ćete promašiti garaž. A ona dva? Pa dva metra leda može da progutaš da spasi časnika rade. No šta imam da gutam metke za časnika rade? Ujka vaso, znaš, bolje bi bilo da ja odem pa drugi put da dođem. Ja mislim da bi to bilo idealno. Ali kasno. Evo ga baš sad ušao. Ko? Pa onaj se revolveri. Joj, ka vas odgovoriš, pa sad? Ja, ma moram te negdje sakriti. Pa gdje da se sakrijem? Anka! Anka! Molim. Anku, čini ti jednu veliku ljubav, pa ću vas ja kasnije naglaviti, vi znate kako. Molim vas, brzo, vodite ovo gospodina kod vas sobu, zaključite rat i ne puštajte nikog, opasnost je velika. Opasnost velika! Brzo, molim! Bogato ću vas nagraditi! Posla? Posla, pa razume se, samo brzo, molim. Uš, šeta! Molim vas, par tvrdu. Molim vas, ja se začuvam par.
ovde, gospođa Živka ministra. Molim vas, poslušajte odmah moje kuće, hitno odmah, jednog žandarma i pisara i dva građanina ko sve dobro. Odmah, vrlo hitno. Da. Šta je za dobro? Daro, Čeri, zvala sam te da te pripremi. Budi hrabar da podneseš korac koji se očekuje. Ja sam ti kazala da ćeš se ti uveriti da te ona buci pati na vatru. E pa vidiš, došao je čas da se rođenim očima uveriš. Dakle, tvoj rođeni muško par. Ovoga časa nalazi se u sobi kod Anke u vrlo rđavoj. To nije istina. Rako, gde se čeda, kaži? Nek mi dođi na to ne kaži. Mama, sve ti je malo spokojena, ma šta? Ništa više, vas po tom. Hajde. Čekaj, uredila sam ja spak. Šta ti uredila? Sačekaj, vidjet ćeš. Po vašem zapravo, gospođe ministre, ovo sam za sama, dva građana. Vrlo dobro. Ajde sad, na mnom svi. Jao, siroma čovka, nije ništa kriv.
A što je skino kaput? Nije, valjda da ih to piše. E, a Boga mi je čovjek sa svim nervijskim. Boga mi, ja da sam bio u tvojoj sobi, ja bi skinio pantalon. Pogreši i nosi. A znaš kako tebe zovu novinu? Pa nije valjda ti mene pominjaš. A kako? Kako me zovu? Sobarica Akika. Pa ste biti u senci i čitati novinu. Neka samo majka naiđe pa ćete se lepo praviti. Rajda, znaš li ti ko je ni niko? Ne znam ja ni. A tebi preporučam da se čistiš da te majka ne zatekne. A i Dijanka, mogli biste gledati drugi posao, a ne da čitate novine. Ja sam samo donala novine koje sam kupila. I ja dva sam našao ovih 12 komada. Onaj kada kup plaća 20 para komad, sve njemu prodaju. I ove sam dobio, samo tako što sam jednom prodavcu podviknu. Ja sam Čin Mandarino, moraš mi prodati. Dobro, bolji ti pa kupuj danite novine kada ti je majka naredila. Treba li gospođi neka pomoć? Nije mi potrebna pomoć. Ajde, ja čeka. Ti je odbjeno rešila da se pakuje. Pa šta da radim? Da, vidiš kako ti ide. Još je potpisan ukaz o mom premeštaju, a već jutros razrešim dužnost. Pa kad moraš na put? Možda sutra. To je zavisi od naređenja koji ide tvoje majke. Neka i sutra, ja ću biti bakom. Ti baš rešila da te sam na put? Rešila. Pravo da ti kažem, ne mogu više da podnesem ovo ministra. Ovo je postalo luda kuća od kako je otac ministar. Od kad ja to govorim? A ne mogu da podnesem ni ovu sramotu. Posle ovoga što izašlo u novinama, volimo Ivanjicu, samo da se skloni svet ispred oči. Još kad bi znala koliko je bruka napolje, novine se kupuju na jagu. Majka ih najviše kupuje. Pa ona hoće da umađe broj čitalaca. A ne zna da je današnji broj štampan u duplom tiražu. Plus to što je jedan broj čitalnih četvorica. A da li se znam da se sve to odnosi na našu kuću? Zna se. Zna se po imenima, a još Živka je jedina od današnjih ministarki koja ima onda tu čet. Odmah je cel sve znao. Nisi nikako mogao da saznaš ko je to pisao. Sad znaš. Ko? Ja. Šta kažeš? Ko ti kažem? Čedo, čedo, šta ti učinio? Ako neka ona vidi da ja znam da pobjeram. A kako si smeo, kako si mogao? Kako ona mogla mene da premesti u Ivanjicu? Kako si imao srce, ona je moja majka? Pa kako onda imala srca da tebe svoju čer pošalje čak u Ivanjicu? Osramotila si nas. Osramotila si cijelu kuću. Ja? A Bože, sad čuj, osramotila je ona. Zar ne vidiš ti da je potpuno izgubila razum od kada je postala ministar? Mali to bre što tebe udaje kre živu kuću. Pre ona se raspadala i ona ima ljubav. To nije istina. Istina je li što sam čitao ljubavna pisma. Izađi samo moju tu čašu da čuješ kako si cel sve sve. Ali zašto si morao sve to dobiviš u novinama? Zato. Da se trgne i da se opameti. I misliš da će to pomoći? Nadam se. Jer kako jutro spukla ova bruka u novinama, nije nemoguće da joče položi da vedete. Siroma potica. Ej, meni da je žao. A za sve to ima da odgledajem svoje žene. Pa zar ne vidiš ti što je ona sve uradila od kad je postala ministar? Zar ne vidiš da je čovek onako poštenog i čestitog čoveka načinila smešta? Zar ne vidiš ti sve? Vidite. E pa? Po meni, uveravam te, mi nije bi mi bilo da otac nije ni postao ministar. Nije problem u tome što ti otac postao ministar. Već u tome što je majka postala ministar. Ali polako, čak i ti kad vreme prođe vidjet ću da sam pravilno postao. Još ćeš mi reći hvala. Daro, imam ozbiljna razgovor s tobom. Molim strane persone da se udalje s ovom. Molim. Klanjam se. Dan, gospodin ministar. Evo, ja sam kupio još 6 broja. Ukupno 306. Alo, vi ste najviše kupili. A šta kažu, prodajali su, čitali ste? Evo, da vam kažem, evo, malo da sam prošao pored hotela. Stari, oko jednog stola se okupili, a jedan glasno čita. Pa da bome, kad u ovoj zemlji nema zakon. Bila sam kod Dubravnika Varoši da zabrani list, kaže ne može po zakonu o štampu. To vada zato što ovdje ne piše o vama, nego kao da se sve ovo dešava u Kini. Toga policija nalazi da nema uvrede časti. Ama kako nema? Nazvao me odvratnom babom pa nema uvrede časti. S te strane ima. Da bi se baš saznalo ko je pisao... Nema više. Ovo je zadnje.
Razgrabio se ceo današnji broj. Pa razgrabio se da bome, kad niste bili vredni. Kako živ, kad nismo bili vredni? Pa sam lično sam kupio, to je tačno 170 brojara. A ja 306. Nego... Jeste li bar bili vredni da se raspitate ko je pisao? Boga mi živka i ja sam. Raspitivo sam se. Ali možeš da se znaš, pa to ti. Nego znaš šta? Mislio sam, ako može, ko što kažu da je naš očak, da se nekako raspitamo po ženskoj liniji. Kako misliš? Pa, lepo vidi ovako. Ovaj što je pitao urednik ovih novina, on je izvesno ženjen čovjek, da? I on je izvesno kazao ko je pisac ovog teksta svoje ženje, da? E, sad mi moramo saznati ko je njena najbolja prijateljica, jel tako? E, pa sad, da vidim ko je njena najbolja prijateljica, će ona izvesno kazati svojoj najboljoj prijateljici. Jel sad, ko mi saznat ko je? Ova najbolja prijateljica? Ajde, moja. Ipak, gospodju, da bismo tako najprej saznali. Ajde, gospodine, treba vatit ćemo žensku liniju, pa saznajte. A što pre, u Bušiću za nestrpljenje, saznam. A kad saznam, lele ga majci, taj će da me zapamti. Propinjat će čas kad je noću da piše. Požurite, gospodine, Vero. Hoću. Vlasa, poznaješ li ti zakon? Kako da ti kažem, Živka? Niti ja poznajem zakone, niti zakoni poznaju mene. Kad si tolike godine bio policijski činovnik? Ma jesam, lijek ne kažem da nisam, ali dok sam bio policijski činovnik, nisam osjećao potrebu da poznajem zakon. A ovo ako te trebaš to savjetovati, to u meni. Mislim, mogu da procenim šta je dobro, šta ne. Ne pitate ja šta je pravo, šta nije pravo. Nego se pitam, kakvi su to zakoni u ovoj zemlji kad policija ne može da zabrani novine koje vređaju jednu ministar? Čekaj, si bila kod upravnika Varaša. Sad sam došla od tebi. I šta ti kaže? Kaže, ne može po zakonu, to nije, kaže, uvreda, to je... Kako ne reče? Aluz. Aluz. Nazvao me odvratnom babom, pa to aluz. To je aluzija. A ono što je simu nazvao mandarinom, biće da je to aluzija. Pa ako ja tome što je pisao, razbije nosija, će to da bude aluzija? Ja ne znam šta je s vama u ovoj vašoj porodici, vidi samo da razbijete vas. Ajde, stišaj se malo, kako šta nam je činiti? Jo, se izgrdili me i nagrdili u novinama, a ti meni da se stiša. More zemlju ću da proglasem, pa ću da ga nađem. A kad ga nađem, proklinjat će čas kad jednom ću da piše, zadavit ću ga, ono ću ga rupa na zadavike. Čekaj, čekaj, opci pa ovak, vidiš. Jo, Vaso, znaš li ti šta ja mislim koja me zmija ujela? Ko ja? Niko drugi nego gospana. Ruku bi u vatru metla da je to njeno maso. A što misliš da je ona? Preotela sam je ono. Pa onako forme radi. Šta si je to preotela forme radi? Pa ministarsku fotelju i sve ono što ide u sto. A, jer pijake. A nije samo pijake, nego i druge stvari ne razumeš. Pa to forme radi, to ne razumeš. Pa ne razumeš kad si odme, da si osmi ti bi razumeo. Za gospodinu. Kod ono? Jedan šeg. Ne, ti šaro potiska uskršnje, ja je ne mogu pročitam. Brži vas vidi kod. Rista. Koji rista? Pa, taj gde, ne bi karadlo. Ja sam još opalino. Šta će? Kaže ovako. Poštovana gospođo ministarka, posle one neprijatnosti koja mi se desila u vašoj kući i kako je današnjim napisom u novinama izložen podsmeh u moj trgovački ugled, pa možda doveden u pitanje i sam moj visoki položaj počasnog konzula, to pojmite što mi nisam žalio ni truda, ni sredstava da saznam ime pisca kako bih mogao pribaviti sebi satisfakciju. I uspio sam najzad da ga saznam. Ma, ko je zabor? Pa evo, čekaj, ide, čekaj, evo sam sad. I taj ime. Smatram za dužnost da vam ga sopšti, da. Bre, skoči sve drugo, čitaj dobro, ime. Dobro, dobro, evo. I ovo je kaže. Pisac je toga članka u novinama je ujka vas. Pušno, mati. Vaso, pijan, duro! Pijan!
Saznali smo ko je pisano u novinama. E, i šta misliš ko je? Baš me zanima. Ti, Čedo! Ma nije mo. Jesu, Čedo. A je, znaš kako smo saznali? Baš mi smo zanima. E, pa saznao ti Karagla, pa nam javio. Da se taj čovjek i dalje vešao naše porodične stvari. Ne mešao se. Nego čovjek napisao, traži satisfakciju. Popoli pojem kada satisfakciju. E, to si mu dobro zamesio. A ovo što si zamesio živki, to ti ne valja. A pregorelo je malo. A pregorelo je mnogo. Ja je sad to. Nego se, brate, baviš falsifikativom. Kako je sad to? Tako lepo. Prvo si mene falsifikovao. Pa malo zbog toga ne poginu malo. Jesi se predstavio čoveka kao da si ti uklikava? Jesi. A aj sad to, da ti je prosto. A što si Živku falsifikovao? Da se nisam kome predstavio kao gospođa ministarka. Nisi, a si za nju rekao da je odvratna baba. A to ti je, brate, opet falsifikat. Pa eto, nisam. Ne, da znaš, nego, šta sam ono teo, ne možete da si će dobro sa tih pameta si čovjeka, da. Da, i hoćete da ne savjetite da opetam pusti ženu. Ma ne, ne, ovo je mnogo krupnija stvar nego da napusti ženu. Ono što sam te pre savjetovao, to je bilo o ministarskoj pameti. A tad sam govorio o koje ješte. A ovo što ću sad ti sad, to je po mojoj sobstvenoj pameti. Da, da ću. Vidio vam, da ti lepo odeš tamo i da kažeš ovako. Sve što sam, Ljuno, pristajem da pomoš. Ko da pomoš? Ni vrate. Aj. Ne, onda ovako da piš. Sve što sam napisao u novinama, to mi je istina. Znamo kad je istina. Pa de, gde si ti vidio da se istina iznosi javno i to u novinama, gde si vidio? To je sve iz vaše pameti. Aj, izvoje, ja šta? Nego, čekaj ovako, znači da ti napišeš to, a ja da odem i da odnese to pismo pre sedmice vlade. Pa kad oni sili kažu, a ovi ste si mobitali kabinet, oni se vadi u tvoje pismo svaki ovako ti kaže, izvolite, dođite pismo. Ili inače oni njemu mogu reći, vi ste obrukali gospodine Simo kabinet, pa sad je red da date ostavu. Pa bi to bilo lepo. Uvijek, pa to. Da si ima dao ostavu. Da, pa s kima razgovarate? Pa ja sam mislio da razgovaram s jednim normalnim vredom i pametnim čovekom. O to sam i ja mislio razgovarajući sa vama. Kako vas da obiditi izgleda nekog sobojica prevaz? Izgleda. Dobar dan. Čast mi je predstaviti se, Pera Kalinić. Da li te drži kako kući? A gospodin je... Naš rođak. Najbliži rođak po ženskoj liniji. A tako, evo vidite, ja sam Zet Čeda. Tetka Živi. Ti! Bože moj, eto, nismo se vi poznavali. A vi ste, izvesno, čitali ovo u novinama protiv Tetka Živi. Ja sam čitao i on to. Ja sam, dakle, sastavio jedan odgovor, dozvolite, naša je dužnost kao članova porodice da branimo Tetka Živi, ko tako kaže hleba. Hoćete da čujete što sam pisao? Izvolite. Moj odgovor je upućen na adresu onoga koji je to pisao u novinama. Savjetujete, da li je bolje da ga nazovem konjem ili magarcem? Ja mislim da je sasvim svejedno. Da li ste se vi pomišljali da će on možda vama da razbije nos? Ne, pomišljao sam se ja na to. Opet to. Ja se na ovo neću potpisati. Ajde, dobro, možda da čujem. Ja sam u ovom zapisu vrlo vešto izdao stvar. Rekao sam da je do jedne strane države, Nikaragve, i da je kao takav došao kod gospođa ministarke u posetu radi izvesnih zvaničnih pregovora. Recimo, oko pregovora, oko zaključenja trgovinskog ugovora. Za gospođiv. Nego sa državom. Zatim sam rekao da gospođa ministarka od koje je on došao, trenutno nema čekaonicu, pa kako je tog trenutka bila zauzeta, uputila je gospodina u Sobaričinu sobu da tamo opet čeka kao u čekaonicu. A to što je skinuo kaput? To što je skinuo kaput, rekao sam zato što je soba vrlo niska i tesna. Haha, eto ome, neobično duhovito. Baš mi je drago što je ovako duhovito građanje. Da ne bude docka. Zašto docka? Pa znate, nije nemoguće da je Simin položaj doveden u pitanje. To nije moguće. Tako se kaže. Priča Sima. Da, priča Sima. Vi mislite da će on dati ostavku?
ako do sad već nije i dao. Pa šta mislite, da popričekao malo s ovim odgovorom, jer ako on dao ostavku i prestao da bude ministar, onda prestaje svaka potreba da se brani, zar ne? Pa da. I ako je dao ostavku, onda prestaje svaka potreba biti u zdravstvu sa njim, zar ne? Govori se da će onda... Bravo da vam kažem, ja mislim da je sad ovo neće dao. A bravo da vam kažem, i nisam ja baš tako blizak rod. To je sad, pa ti reče da si najbliži rod. Jesam, ali po ženskoj liniji. A srodstvo po ženskoj liniji nije baš uvek ovo pravo. Jer ti reče malo pre da će da pogiriš ako ti se ospori sad. Jesam, ali ja sam se to onako figurativno izrazio. Da, da, to je samo onako figurativno, ne razumete vi tu i kao vaš. Ne razumete. Da. Bogom, gospodine. Bogom, gospodine vas. Ko vam je zabodao? Đavo bi ga znao. A Slagenić bi sveo da nam je neki rođak. A vidi ga sad. E, tako je to i kao se. Spasili se razbeže, čim krene lađe da to ne. Ore. Idem ja kod Dare da razgovaram s njom. Čerka je ona, razume čerka. Izvoli. Tako vam je to. Dok sam bila ministarka, ceo svet oko mene. Svi mi prijatelji, te svi me poštuju, puna mi kuća posebna. Ali prestanete biti ministarka, ni rodbina ne da vas. Jedni vas izbjegavaju, a drugi se čak i prave da vas ne poznaju. Prošla sam ja to, a vi, zdravlje Bože, vidjet ćete. Pa pravo da vam kažem, meni baš i nije mnogo stalo do toga da budem ministar. E, pa nemojte tako, gospodin. Prijatno je to. Imaš fijatru, imaš besplatnu vojku, samo babu za putovanje. Pa momak iz ministarstva. Pa čim podržiš telefon i kažeš ko si, telefonistinja se polome koja će ti predati vezu. Pa klanjaju ti se činovnici. Pa činovničke žene ti jednako prave vizite. A onda, ako si na ručku, dobro smo mesta. Ako je pak parada, imaš mesto na tribini. Ne može se reći da sveta nije pija. Pa jeste kad sam s te strane misli. Molim vas, dozvolite da pomiriš ti pisa. Još malo pa da napadne da stane. Dozvolite, molim vas, nije po meni ništa ne pozna. Isto boj, roz, otvorite stopu, otvorite, kažem, kako ste mi malo čas govorili, da može doći do ostavke vašeg muža, to pismo može biti vrlo važno, važno. Ostavka, kažem ja vam, tako isto pismo sam i ja dobila, čim je pao moj kabinet. I da ne mogu da dođem se. A šta ćete, tako vam je ta diplomatska ljubav? Diplomatska svinja. Samo slušajte, gospođo Živka. Ta diplomatska svinja ne daje ostavku. Dokle god nije sigura da je dotični ministar da ostavku. Nije li to moguće? Eh, kako da ne moguće, gospođo Živka. Pravim vam ja planove, te ovako ću da namestim kuću. Tu u ovu ću banju letos. Kad ono... Brrm, bum! Udari grom i odu svi moji planovi gube. Zgodilo me je slatka moja, pa znam kako. A vi, dajte, zbogu živite sa mnom. Nemojte nikad primiti srce. Zbogu. Vika, je vode. Ode, more, ali mi nastavim. Jel, ti stvarno misliš da može da se desi da ovaj dao? Pa kako da ti kažem, Bilka, evo satra, naš čeda. Čeda ti kaš. Neće da vala majci biti kako ti čeda kaš. Ja kao lično ću da upadnem na ministarsku sednicu i da im kažem i ministrima da svaki čisti ispred svoje kuće, pa onda neka brine uvredu vlade. I da im kažem, da im kažem samo da se obuđem. Živka! Dedo! Dedo! Dedo!
Ova hoće da upadne na ministarsku sednicu. Koliko pa? Pa što ne diva, ne diva, nego ajde da je zadržimo. Šta mi tu možemo? Pa da tu čite da je silom... Ona ne te mi se puta! Govori šta? Uvažena mi je ostavka. Što je Dado ubio te Bog? Zbog tebe. Zbog mene? Šta zbog mene? Smetenjače, ja da bolje kaži da nisi ni bio za ministra. I nisam, pre kako je žena. Mi sad nismo više ministra. Ome da nije. Ni Pijakov. Ni Loža. Ni Salon Vagov, sve to ode. Veo. Dole, Vara! Kušt se to mi jezik prigrisa. Zbog mene. Pa ne bila ja ministar pa da vidim da bi ja zbog tebe dala ostavku. A vi, smete se i podburkujete. E, šedo. Nosit ćemo se dok si je sveta i veka. Nećeš ga više mirno ni oka skopiti. A ti idi, idi pakuj se. Ali nećeš ga majci putovati sa ovom vagonom nego trećom klasom. Šta stice rekaš? Idi, idi otrči familiju pa objavi da nisam više ministarka. Neka daca sa prisoja ciknu od radosti da kažu dosta je Živkino i bio. Znam kako će da lanu, pa znam i tebe. Idi objavi! Jel tako, Žinka? Tako je. Snimo! Rako! Dano! Čekaj!